stvar se zove Glodar. Thank you.
stani, sljedeća pesma zove preštimavanje. Sljedeća pesma zove preštimavanje. Hvala vam ljudi od srca. Malo smo stariji, možda ne mlatimo kao nekad. Ali evo, lepo je vidjeti da još uvijek ima oni koji podržavaju. Lepo je kad se skupi staro i mlado. A sad, sljedeća stvar se zove Mašinerija! Mašinerija! Come on.
svakog srca. Učinit će svakog sulta. Sačekajte da potjekuješ. Silovanje! Ajmo sada, jeveni, plaćo! Ne znam gleda, ne znam gdje je moj.
nešto ozbiljno. Verovatno su neki od vas primetili da smo organizovali humanitarnu akciju prikupljanja sredstava za lečenje mladog Alekseja Kneževića iz Šida. Dobra i loša stvar, prodali smo sve majice pre početka svirke. Tamo još ima trzalica, otvorača za pivo, diskova, eto, ako možete nešto da kupite, super, ako ne, poruka 1579 na 3030. A sad, privodimo kraju još tre stvari i odlazimo u hibernaciju dok neko ne plati da se vratimo opet. Može! Thank you.
Opet ima bude šutka, jevi ga. Može! Čekaj. Ajde sad da bude ozbiljnije. Jedna strana se podeli na levo, druga na desno. Ovi koji hoće da učestvuju u ratu, normalno. Ajde. Pena, vrate. U sredini ćeš ne jebati. Okej, razdvoj. E, nemojte samo ono u glavu i to, znaš, bez da se neko povredi. Može? Ajde, ako ste spremni. Mora da bude najjače do sada, okej? Sokuvanije! Čekaj! Idemo! Sokuvanije ostro, bolje spremno, dajte me! Yeah.
Hvala vam! E, ljudi, svaka čast! Hoćemo se vratiti, nećemo se vratiti, ne znam, možda nekad. Hvala ljudi! Ćao!